u Srbiji poplave, na Himalajima sneg, a sa nama je u studiju Čedomir Čada. Čedomire, nazivaju te još i Rambom srpske politike. Sad, možeš li nam reći nešto više o svom usiljanju ka političkom vrhu? Penje u politici je kao penje na planinu. Ja se peo na Akukagvu, Anapurnu, Atlas, Avalu, sve te planine na A, B ću sljedećeg mjeseca, verovatno, C ne znam kad ću, nisam uspio da isplaniram, da isplaninarim, jer znate, svaki put kad se popnem na planinu, ja osjetim moć tog himalajskog lahora i onda skinem majicu i vazduh prostruji mojim grudima kao nežna pesma koja me podsjeća na kada smo se Zoran i ja u onom nedemokratskom režimu borili protiv Sile i Haribde, protiv Harpija, protiv Gorgona, giganata, protiv Gerbera, protiv Mutanata. Zašto režite? Vređa vas kada govorim o svom polunagom telu? Pa, zar nije ovo emisija Goli život? Ja sam uvek go, i pred svojim biračima, pred svojom ženom, i pred svojim psom, i pred mačkom. Ali, zašto opet režite? Sorry ako sam rekao nešto pogrešno. Mislim, izvinite. Htio sam da kažem izvini, to je srpska reč. Ali ja sam liberalan, ja dopuštam anglicizme, turcizme, indonažanizme. Recimo, roštilj. To je barbecue na engleskom. Ali to je reč indonežanskog porekla. Nemojte, molim vas, da režite. Ja baš negujem srpski jezik, kao što negujem svoju mačku. Ja je mazi svakog dana, timar mi odrazi i buva, a ona uporno... Ona ništa. To je jednostavna ljubav, doduše neuzvraćena. To je unrequited love, kao što kažu Englezi. Ali ja sam se pomirio sa tim, kao što sam se pomirio sa tim što su izbrisali moju zebru ispred Narodne skupštine.